se nakačila ona... Mudri, bolje ti nego ja. Prostitutka. Jer ako ja krenem, izgubit ću honor. Malo bi se mi patala, tako da. Sve namerno radi, znači gadi mi se nekak. I Mateja mi se gadi, posle Anđela... Ma Mateja se sprda. Za nju se... Za nju se sprda, sad sam pričala i s njim. Malo se sprda, ja plačem. Ah, to ti tako, evo. Šta je sinoć bilo? Ja plačem, neko se sprda. To ti je tako u životu. Smrduša sa viršlama na ustima. Aj, brother, da spava sa šminkom, fuj. Alo, ajde razumim pa nekad oči ostaviš, jebi ga, ne lepi ti se trepice pet puta dnevno. Duže, full fasada, crveni karmin. Ulepljen eyeliner ovako, dole senka crna, ispod očiju, sve onako nagruvan oči i da sve tu trepice. Vidio je Sale Lux kako njuši svoje gače, bira koje će da obuče i onaj... pere zube na rečom. Da, ona malo prikala, da dođe da puši ona, kao počujem i ovde. Ko? Sale. Stavi na ovaj panj da vratim što mi stavim. Mrši je... Kenjog nekog, šta ćeš dalje? U to sam zaborala isto. Još rekla kao da je stavila naočale za sunce naša najveće, da se ne bi videla faca dok se snije, kao i stene za Kenjog. To prišla djevnicu. Znači, fuj. Fuj.